Kada bi me pitali s kim bih noći noćila, kada bi me pitali s kim bih noći noćila, hej, s tobom bi... Da, harmoniku. Hej, s tobom bi noću zvezde brojala, hej, s tobom bi... Kada bi me pitali s kim bih noći noćila, kada bi me pitali s kim bih noći noćila, hej, s tobom bi... Da, harmoniku. Hej, s tobom bi noću zvezde brojala, hej, s tobom bi zori rosu ukrala.